Za naš okrug ukupno 6.000 doza, 3.000 vakci grip tetra, proizvođača Ventis Pasteur i 3.000 Influvac tetra, proizvođača GlaxoSmithKline. Znači, planirane potrebe vakcina su negde u skladu sa prethodnom sezonom, prošlom godinom, kada je interesovanje za vakcinacijom gripa bilo jako veliko, pre početka vakcinacije protiv COVID-a. Odmah da naglasim, znači sad jesmo svi usred sređeni na vakcinaciju protiv COVID-a, ali činjenica je da je i potrebno je da održimo vakcinaciju protiv gripa, zato što će nam se desiti, ako ga nije bilo u ovoj sezoni ili u još nekoj sezoni, da će nam se desiti mnogo veća i intenzivnija epidemija gripa, što uopšte nije bezazleno kada imate osetljivu populaciju. Tako da vidjet ćemo organizaciju kako nam sugeriraju sa nacionalnog nivoa, o tome još nemamo detaljno, postoji već indicija da će biti preko e-uprave, ali vidjet ćemo, još konkretno nije rečeno kako će se organizovati, o tome ćemo izvestiti.